ti kako si raskinula naočare, ti ne trebaju. Sad vidiš, ti progledala. Nego, ne, ja nosim naočare, ono su cilindri, četvorka i ostalo. Ali imam jedan ozbiljan problem, da sam ih imala preksinoć kad je Janju žgurnuo Maju, ja bi se povredila i vodim računa. A zato inače što je za svaki slučaj da neko te ne udari pa da... A ja već to imam neke konflikte, ni kriva ni dužna i sad ispred prodavnice bebeca me napao, ni krivu ni dužnu. Što su te napali? Zato što je bebica rekao da je on trčao za Slađu. Slađu Bošković. Pa je rekao da ona, iako je odabrana prođu za mene, onda je krenuo da me gura, pa je zašlo obezbeđenje. Sve tamo tanjire, vidim tvoje kako si bio u izolaciji, ostavio si. Ja? Nisam ja bio sam tamo. Ti si bolestan, vidim. Ti vidim da si bolestan. Idemo lagano. Ma gde je lagano, Mićo? Daj, ne mogu ovo prljava, majke. Gledaj ovo. Nek se potruju. Gledaj, kuhinja ovdje će da... Pogledaj toalet. Pogledaj toalet. Pogledaj toalet. To je u redu, bre, vaka toalet. Je li u redu ovdje ova voda da curi preko ovoga medijapana? Sve će da ode gore, Mićo. Pa otišlo, evo, viš, diglo se. Pa vidiš da se diglo. Znam. Ma nije, to je tako. Jel' bilo? Nije bilo, šta je dobro, bre? Ne, prljavo, nije bilo prljavo. Ulazi voda, bre, sad ti je diže ovo. Misliš da je to zato? Pa nego... Jesu, ja mislim da je par lijepa. Pa kakvi, bre, šta je to? Ajmo, ljudi! Ajde, ustaj, ovamo dolazi. Ajde. Ajmo, Milena. Ustaj, polegali tu kao neke... Opa! Da, nasukani kitovi, da, radit ćemo. Ajmo da vidimo, ko će da radi danas? Gde je Janjiš? On prvi da nas povede kao najstariji. Ajmo, za sto. E, naočare, nema sunca. Ajmo, da. Jednu stvar. Mensur Ajderpašić šiša se na ugodnim garniturama, dlake ostaju i ne čisti sa sobom. Ja kad mu kažem počisti sa sobom, ko je ovo radio? On se smeje, ide i trenira. Ona se smeje. Ako nema da počistiš za sobom, svaka časa. Super, ako ti ne možeš... Ko je ove kapi koristio i ostavio ove tanje? Jel mi čujete šta ja vama pričam ili vi mene ne čujete kada vam pričam o Mensuru? Ne, ja tebe dobro čujem, ti ima da slušaš mene šta ja govorim. A ne da ti drobiš tu bez razloga. Ja vam kažem bez razloga. Ako se neko šiša za ne počisti sa sobom. Čekaj, sad ćemo do šišanja. Izolaciju? Čistio. Ja juče došao sa pokupio. E, to nije moj, to nije moj. Matora! Nije moj ništa. Ja sam otišao, pokupio svoje džubre, vidio tu jutro da spavaju Miljana i Zola. I po... Izolaciju neko predsjednika da čisti nešto. Da, kaže da je tvoja. Absolutno. Evo, pogledaj. Naravno da jesam. Naravno da jesam, druže moj. Evo ti drugi, evo ti treći, druže moj. Šta sad vi? A ti čulica! Znači, ovo je Mićo Lajka koji se druže s njim sa vidio da čisti. Ja sam vidio Mansura da čisti. I Janjuša, i Mić, i sve što je. On ništa ne čisti. Nemoj u glas da mi govorite, bre! Ja čistim, tako je. Ja njega nisam vidio da čisti nikad. Nisam ja prljavac kao vi. Samo sekundu što vam kažem. Ma ja hoće rekao da si prljavac. Ma sad ću čekaj, ne možete svi u glas, polako. Ko se šišao? Mensur se šiša na onoj malo ugodnoj garnituri i neće da čisti dlaki za sobom. Ja mu kažem Mensur, počisti za sobom, nemoj biti jajta. On se sve, ide da trenira. Dođi da vidiš Gota. Jel ti to liči na mene, Goca? Da liči, ti si začišao. A da li onaj u izolaciji si ti bio, pre? Bio, ja počistio za sobom ujutro. Pa ko ne tanjire, ne znam, i vidio Miljanu i Zolu spavaju to jutro. Ja sam počistio džubre za sobom po kesama i odmah u kameru. Evo, to je jedan kroz jedan kamera možda potom. Pa ja i došli džubre, pa šta za stvari? Ne, pita me žena za izolaciju, ja sam bio 7 dana. Ja njega nikad nisam vidio da nešto radi. Ja iskreno pričam. Da sam ga vidio, nisam. To ne znam čije je, ja sam dobro rekao, pere svojta nije, to nije, brate, da sam spavljeno. Užasno je bilo. On priča šta ko treba da radi, a on prvi to ne radi. Ne, ja samo hoću ti reagati. Već da ti radimo svi, ti radi isti. I za tebe si digao tri čoveka s kojima blaze, brate, da čistiš, realno. Znači, ja njega nisam vidio da je nisam pušio onu. Perem, ja čujte, perem. On je samo jedan zadatak imao, od kada je došao. Ili da radimo silniko? Tišina! Evo, samo molim vas da mi date, evo ovako. Ljudi, ja ću sad da sedem, da ćutim, više neću progovoriti. Pustit ću stare igrače da rade šta hoće. Evo, gura me. Aneli, treba da pere tanjire. Aneli, nek pere tanjire.
Jel može jednom da mi kažete to? Šta tebi nije jasno? Možete jednom samo da je. Sad će da pere, rekla sam. Aneli! Tanjire! Nemojte utrećite u glavu! Tanjire me da pereš sad ti, aha. Tanjire da pereš jednom u životu, a ne da mi se samo greš. Može sad da mi peremo. Može. Može sebi da dozvi. Ona je nova. Ona ode dva meseca, ima da opere tanjire jednom, ima da li kažem, a ona je dva meseca ovde, jednom može da opere. A što je štitiš? Jel ne može za dva meseca da opere jednom sudom? Jednom za dva meseca. Ja perem moje sudje. Ne perem moje sudje. Ja perem moje sudje. Jel može? Jel ti rekao nešto? Ja, ja. Ja kažem njoj, jel može za dva meseca jednom da opere? To je pita. Aneli, pita. Jednom za dva meseca? Pitaj, pitaj. Ništa drugo. Pitaj. Ja samo to pitam ako može. Imaš pravo. Ništa vam to. Pitaj. Ja obruku mu kažem, pitaj, imaš pravo. Šta? Žvakine sa pukleta. Ama tišina bre! Šta vam je bre? Ja sam zato rekao! Ja se slažem sa predsednikom! Bajo! Pa ne dropi! Ja se slažem sa Nikolom Jovanićem Frizenom da pokažu volju, sve nas dignu! Maja, Jane, šta mi malo? A gde ćeš sad da puštiš vodu kad zude beram puna? Sam, alo. Objasnite mi. Alo. Pa ne vremo što puštiš zude beram puna. Puna. Kako nije? Ima još malo mesta. Čekaj da što da čuje. Ali se ja napunio. Alo, alo ja bre, stanite bre, ste normalni bre. Ja dajem predlog. Ja dajem predlog da Maja, Jane, srede kuhinju, da daju za prime svima nama da su vrijedne i prave dana. To si pravo. Ona je ovde. Sad mi malo čuši. Nedelju dana, druže. A nedelju dana je ovde. Pa pun, nema veze, pusti. Kako nema veze? Maja se slaži sa mnom, Maja. Ona ovde dva meseca brže i prija. Ne se slaži sa mnom, Maja. Pa vidi, moš. Evo, Maja, moš. Ja imam dobru volju. Za kuhinju, Mićo, ne mogu ja. Ne se slaži, Maja. Ne, ne, nema da stanemo. Moramo da krenemo, ja da bi ljudi znali. E, to je pravo lice ove žene. Bravo. Da ravijamo da bi ne znali. Može, evo, bravo. Može naš zajednički sin. Oni su mu biološki roditelji, a mi smo hraniteljska porodica, pa smo ga usvojili. Ovo naše lepo dete. Ljubi mama, didi. Tišina! Naš sin. I naš sin. Bravo, Majo. Hvala, Mićo, hoću. I naš zajednički sin će da nam pomogne. Ma neću da vas čuje, bre, da žagor nijedan, bre! Nažalost, Goco, moram reći, toliko ovo je elita, mi smo jedna elita. Pretvorio se reality ovog degenerika. Ne, pretvorio koji ti ulazi u emisiju, niđe zanimljivosti, da ti kažem jednu stvar. Niđe interesantna stvar, čovjek koji ustaje u svakoj toj emisiji i govori neke koga niđe ne zanima, druže moj. Ja se trudim da ode... Ona se loži na ovu budalu. Ej, ali tebi je krivo, brate, krivo ti što ti neko govori da radiš. Znači, vidite kako u mene vređa, ja hoću da se... Ti si zanimljiv, ti si... Ozbiljna budala jebo. Ne zna ko te dobro vređe, zašto te ne zna ne učinio. Ali to ima pravo da čistimo ovde, neću čovjek da čistim. Ja samo hoću da radimo. Kako je da radimo? Kao ko? Slušaj! Da ova kuća bude čistim. Zašto ovde ljudi ne dođu da pođe? Kolektivni rad. Možda ima ljudi će treba da radiš ili nećeš da radiš. Razumeš? Hoćeš da radiš ili nećeš da radiš? Ja u prvoj sezoni sam išla prva. Sve znam. E sad, on pošto najbolje zna kako treba i ne treba, on će da sada pere sudove. Ovo ne, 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 ne. Stavi ja pere sudove, a ne li neće. Pošto zna, pošto zna, evo neka pere. Čovek dosta da ljudi u programu gledaju ovo. Iskreno treba da vas bude sramota, ali možda... Za mene! Pogledaj! Pogledaj! Pusti ti njega! Poglavo! Poglavo! Koliko nepravedna žena, druže moj! Ti si da kažeš sada prime kako se to radi! Ne bude mi pješiš, bre! Javlja se Maja da čisti Aneli neće. Ja hoću, predsjedniče, tako je. Mića vas ne govara. Mića vas ne govara. Mića vas ne govara. Ja, pošteno. Može, jel pošteno? Sad ćeš ti lepo kući. Bravo, nema neko kući. Evo, Aneli pristala da pere sudove. Kad ja to budem video, evo ovako. Slušaj sad ovo. Ovako.
ako ove nedelje... Ne, samo sekunde, može sekunde. Ona, jedna sekunda. Ona treba da bude... Evo vas, Mišo, tuži sad ovo. Sekunda jedna. Evo vas. Jebi ga, ništa u životu nije realno. Evo, Goco, Goco.